أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Od Anas ibn Malika radijallahu anhu se prenosi da je rekao, rekao je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dvojica će iz džehennama, iz vatre, bit izvedeni i doći će pred Allahom. Nakon toga bit će naređeno da se obojica vrate u vatru. Jedan od njih će se tada okrenuti i reći će, gospodaru, nisam se ja ovome nadao. Allah će reći, a čemu se ti nadao? A ovaj rob, moja nada je bila da kad me iz džehennema izvadiš, da me više nećeš tamo vratiti. Allah će mu se smilovati i uvešće ga u džennet. U drugoj predaji stoji, čemu se ti nadao? Pa nadao sam se u tvoju milost. Allah će reći melecima, odvedite ga mojom milošću u džennet samo zato što je imao lijepo mišljenje o meni. Subhanom. Znači, vidiš šta je lijepo mišljenje o Allahu. Samo što je lijepo mišljenje o Allahu imao. Ja sam se, nisam se nadao, ja rabi, da ćeš ti mene ovako. A kao čemu se nadao? Pa nadao sam se ako me, kad budeš iz džehennama, izvadio da me više nećeš vraćati. I onda Allah kaže, uvedite ga moje milošću u džennetu. Ovo je poglavlje inače o lijepom mišljenju o Allahu, kaže Rasulullah s.a.v. od njega se prenosi da je rekao, neka niko od vas ne dozvoli da preseli, a da nema lijepo mišljenje o Allahu. A loša misao često zna da naiđe ono, da kad se desi nešto pa ti kažeš, što? Mislima, pa što sam ja zaslužio, pa da mi se ovo uradi. Znaš, nikom ja nisam skrivio. On, ili nije ti drago, jednostavno nije ti drago što se to dešava. Isto kao da se suprotstavljaš odredbi Allahovoj. Pazi, ne do Allaha da posle toga preseliš. Znaš, no, ko bu nije u redu ovo, znaš, no. Subhanallah, jedan Allahov rob, blizak Allahu bio, imao zemlje, ono, sijao i tako. I jednom, stao gleda u zemlje ovako, kaže, što bi sad kad bilo dobro, kaže, što bi sad bilo dobro kada kiša, kaže, malo padne. Ono, prosio on nešto. Allah mu kaže, robe, ti ćeš me naučit, Allahu akbar, ti ćeš me naučit kad ja svoju zemlju trebam da natopim. Subhanallah. Ja Allah, vidi. Ano, rečence često znaju da izađu, znaš, što sam uradio, što se meni ovo dešava? To je loša misa u Allahu. Možeš da kažeš, džil sam zglajzo, odmah tako reci, lakše ti je. Džil sam fulio, džil sam negde sam ja napravio kiks neki, lakše ti je tako reći. Pa će te Allah otkrit da vidi gdje si kiks napraviš, onda ušuti, pa ćeš stidit se reći, ja ću, estakfila, kako sam ja mogu reći, što meni ovo? Pa ne da Allah, neće Allah zulum nikom učiniti. Dobro, ja nisam rekao da mi Allah zulum čini, ama vam iz te rečence kad kažeš što ovo meni, isto kao da rekao drugim ima Allah, šalje ti rašto. A, nemoj. Kaže Allah Dželešanu u diskusiji. Ja sam pri pomisli moga roba o meni. Pa nek o meni misli šta hoće. Ja Allah. Nek misli o meni šta god hoće. Subhan Allah. Molim Allah Dželešanu da nas učine od onih koji će kad god mu se desi dobro da prizna da je to od Allaha, kad god mu se desi loše da je to od tebe samog, od tvog ega. I molim ga da nas počasti proživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Amin ya rabbal alamin. Salamat salam rasulullah sallam. Njegovu časnu porodicu sa sabr da je al-fatiha.